Pevač Samir Ramović sinoć je zauvek napustio elitu, a danas je na adresu Bele kuće stiglo pismo koje mi je proglasio novog vođu. Pismo je pročitala Jelena Marinković, prošlonedeljni vođa. Samir je za vođu odabrao Milenu Kačavendu, koja je više puta dobila njegove simpatije. Odluka je iznenadila sve, a čini se najviše nju. Na samom kraju, na tren od povratka, ovog puta neću mariti za svoje dostojanstvo, imenuje Milenu Kačavendu za vođu, drži se do kraja, glasilo je pismo Samira Ramovića, a ono je, sudeći po reakciji, bila poprilično iznenađena.